Dragi prijatelji, dobar dan. Ja sam Rada Đuričin, glumica. Ne krijem godine, imam 86. Dugo sam već u penziji, ali igram još uvek u pozorištima, na televiziji i to me raduje. Imam sina Radana, snahu Draganu, dvoje unuka Nataliju i Dimitrija. Oni svi žive u Los Angelesu. To je naravno daleko, ali ja sam s njima najčešće u komunikaciji. A kako, šta mislite? Pomoću mog pametnog telefona, pomoću aplikacija Viber, Skype i Facebook. Ako ste i vi za to zainteresovani, ja ću sve da vam objasnim. Vidjet ćete, to nije uopšte teško da se savlada. Ako mogu ja, moći ćete i vi. Ali pre toga, dozvolite mi da vam predstavim mog dragog gosta. Ovo je Nikola, koji nama, starijima, pomaže da se digitalno opismenimo. Ti si meni rekao da si naučio baku i deku da koriste aplikacije. Da ih nisi možda naterao i da ih instaliraju. Ne, nisam. Smatram da je najvažnije da znaju kako da ih koriste na pravi način. Dobro. Znači, naš je zadatak da prvo pronađemo nekog dobrog komšiju koji će doći da nam instalira, a onda da krećemo u korišćenje. Druga aplikacija kojom ćemo se danas baviti je Facebook. Ja vam predlažem da prvo zamolite komšiju da dođe da vam instalira aplikaciju. Onda ćete moći ozbiljno da se bavite onim što je glavno, a glavno je kako upotrebiti Facebook. Jesam ovo dobro rekla? Naravno. Ja vam nisam te pitala, jesi ti na Facebooku? Otkad znam za sebe. Pa ti bi onda mogao da mi budeš Facebook prijatelj. Biće mi zadovoljstvo. Sjajno, ali samo da znaš, ja Facebook koristim samo za postavljanje fotografija, jer volim da svi moji prijatelji vide fotografije u isto vreme. Znam šta ćeš da kažeš, ne svi, nego samo Facebook prijatelji. Hoćete li vi meni da pošaljete zahtev za prijateljstvo ili ja vama? Ja ću tebi, ali ajde da idemo red. Prvi korak je da na vašem ekranu pronađete plavu sličicu sa velikim slovom F u sredini. Kliknete na to i ukazat će vam se takozvani zid na kojem vaši Facebook prijatelji izlažu svoje komentare, slike ili kratke video filmove. A kako se postaje Facebook prijatelj? U gornjem desnom uglu, kao i u Viber aplikaciji, ima jedan mali kružić, liči na lupu. Kliknite na njega i u gornjem delu ekrana pojavit će vam se polje na kojem piše traži, na engleskom search. Tu upišite ime i prezime onoga koga želite da vam bude Facebook prijatelj. Ubrzo će vam izaći njegov profil na ekranu. Ispod njegove slike na njegovom profilu vidjet ćete opciju dodaj prijatelja ili na engleskom add friend. Kliknite na to i time ste poslali zahtev za prijateljstvo. Evo, upravo sam ti poslala zahtev. Na koji ja pozitivno odgovaram. Sada možemo jedno drugom da gledamo fotografije, komentarišemo ih i lajkujemo. Samo moramo da objasnimo šta je lajkovanje. Na Facebooku možete pokazati vašim prijateljima da vam se njihova fotografija dopada, tako što ćete u levom donjem uglu ispod slike pritisnuti dugme like. Samo nemojte baš sve da lajkujete. Ako mnogo lajkujete, ljudi će misliti da sve radite mehanički. Isto tako je bilo sa mnom na početku. Ispod svake slike sam stavljala komentar, bravo, super, genijalno. Sve dok mi sin nije poslao poruku, mamo, lati malo. Pored opcije like, imate i opciju comment. Kliknite i otvorit će vam se prazno polje.
Evo, tehnologija je pravo čudo. Dragi Nikola, hvala ti mnogo, mnogo ti hvala što se trudiš da se i mi stariji digitalno opismenimo. Ali verujte mi, zadovoljstvo je stvarno bilo moje. Jel može jedan selfie za uspomenu? Pa naravno da može. Dragi prijatelji, kao što ste videli, nije bolelo. A ako sam ja ovo mogla da savladam, onda to možete sigurno i vidjeti.